će drno ringlo, a? Je li prijatelju, si malo odvrno ringlo ovu partiju? Malo samo, dobro, treba mi za novine. Treba mi za novine, prijatelju, si malo ovo odvrno ringlo, treba mi za novine. Pazi, treba mi za novine, prijatelju, si malo odvrno ringlo, malo samo, dobro, nemoj samo mnogo, jete. Good game, sir. Good game, jete. Ovo je sumnjiv, kao penal od 90-a, brati. Sumnjiv, pazi, malo si prijatelju, čak što tamo ringlo, malo, jete. Do skoro nisi mogo da pređeš pola, sad odjednom ja ne mogu da pređem pola, jete. Ali uvijek je good game, to smo složili. To smo se, prijatelju, složili da je uvijek good game, sir. Čekaj, prijatelju, ovo ide ovde, koliko se ja razumemo, neka drvo, jete. Čekaj, prijatelju, dobro, čekaj, stani, kada ti neće dati je. Ima si pešak F5 vidušku. Pa predaš, ne možeš F5 vidušku, prijatelju. Ne možeš, prijatelju, F5 vidušku, ne može, brate, pivo, mi volimo pivo. Odigra SF6, SH5 i predaš odmah predaš. SF5, ne, ne F5, SF6 i SH5 i samo tako, baciš kantu. Samo, prijatelju, baciš kantu. Vidiš što čovek radi, vidiš što čovek radi, čovek dade tempo. Vidiš, prijatelju, što čovek radi, čovek dade 100 tempova. Čekaj da se pomerim da mi ne svira nekog Mirka ovde. Čekaj, prijatelju, da se pomerim da mi čovek ne svira nekog Mirka ovde. Da ima jednu staru luster, luster li. Voli, noro, de. Čekaj, kako da ga svindiram, ne debaci negde, kako da svindiramo čoveka, vidite. Dobro, visi tu, ali tako. Čekaj, stani, išao dakle. Čekaj, prijatelj, išao dakle. Dobro, ne može zbog šaha, vidite. Pa ne može, znači. Ne mogu da sam mogu, odigrao bi sigurno, ali nisam vidio možda. Starija sam, šta da radim? Šta da radim, prijatelju, ostarija sam. Čekaj, prijatelju. Ljudi, svi trebam, ne dibacim G9. Ljudi, možda G4, možda G4 i SG3, možda G4 i SG3. G4 i SG3 smo se složili, prijatelj. Prijatelj, to smo se složili, čekajte, kakav vremena pora se spremi, jete. Kakav, prijatelju, vremena pora se spremi, daj na 200 poteza da se govorimo. Uf, vidi, pazi, kada može čovek ovakav potez da odigra, brati. Prijatelju, kako možeš takav potez da odigraš? To mi nikad neće biti jasno. Da svoju figuru ubijaš, brate. Samo mi to objasni. Kako, prijatelju, možeš takav potez da odigraš da svoju figuru ubijaš? To mi ne ide u glavu, brate. Znači, ne ide mi u glavu da neće čovjek da odigra LF6 da promeni zver, nego čovjek igra F6, brate. Znači, za rubriku verovalo li ne, pazi. Hoće D5. SD5. Prijatelju, ovaj će ti lep. Prijatelj, ovaj ti lep. Pazi, ne mogu da verujem da čovjek odigrao potez F6, da nije odigrao LF6 i vidio ovo drvo ovde. Nevrovatno. Dobroveče. Pazi da čovek nije odigrao to. Čekaj, prijatelj, da tu i drži vodu ovde. Potez prosečnog mašinovođe. Čekaj, prijatelj, to ćemo da promenimo. Znači, nevrovatno. Pazi, u životu nisam vidio to nešto. Znači, naravno ćeš da se trudiš da ti sve figure rade. Čovek je odigrao takav potez da sam ja pao sa stolice, prijatelj. Pazi, ja sam pao sa stolice, brati. Pazi, kad čovek odigrao potez, ja sam, prijatelju, pao sa stolice. Čekaj, stani, prijatelju. Ovde, ako te ne demontiram, ne znam gde ću, pazi. E sad polako, prijatelju. Ti ćeš levo, ja ću desno, ti ćeš desno, ja ću levo. I C3, kad ćuštem, baćuš u džubre. Dobro, sad ti igraš, jeti. Molim, nisam me razumeo, izvini, nisam razumeo. Šta kažeš ti, prijatelju, C3? Šta ti kažeš, prijatelju, kog istehniči ovde? Prijatelju, treba mi za novine, kog istehniči u ovoj poziciji, jeti. Ako možeš da mi objasniš samo, izvini, malo sam ostario, znaš. Ako možeš, prijatelju, da mi objasniš malo kako me neko istehniči ovde. Prijatelju, uđem preko Ibarske i predaš. Prijatelju, uđem preko Ibarske magistrale i predaš. Odmah predaš. G5, baciš u kantu. Prijatelju, G5, baciš u kantu odmah. Tako je. Sa idejom G6 i LH6, jedete. Još 200 poteza, jedete. Samo Krist možda bi objasni koja, zašto? Znači, pratim to da pojedim. Prijatelju, baci to u džubre. Pratim G6 i LH6, to smo složili, dobro? Ajde, prijatelju, baci to kantu, nemoj da li odigraš. Prijatelju, moj savjet, nemoj da li to odigraš, baci to u džubre, pretim LH6. Ako pojedeš, uvijek ima motiv to, dobro, to stoji, ovaj ti DNA lep, ovaj ti DNA lep, kako da aktiviram ovog lepog? Kako da ga aktiviram, sunce li mu neaktivirano? Kako da ga aktiviram? Čekaj, prijatelju, da maksimalno priđem pa da se dogovorimo ti javet. No je, prijatelju, to ću da promenim, ali na moj način, prijatelju. Hoću, prijatelju, samo da ti javim. To, prijatelju, menjamo, ali na moj način. Čekaj, stani, polako je. Čekaj, prijatelju, polako je. To, prijatelju, pojedem tu. Dobro, izvini, šalio sam se, neće. Znaš kako se kaže, izvini, šalio sam se, neće. Izvini, prijatelju, šalio sam se, neće. Čekaj, stani, neće opet udati čačke malo. Čekaj, malo levo, pa desno je. Čekaj, prijatelju, hoću tamo, hoću vamo je. Dobro, ajmo sad u krug, što se kaže. Ajmo, prijatelju, malo u krug je. Ajmo, prijatelju, malo u krug.
ne smiješ prijatelju tu da uzmeš, čekaj, stani malo s ove strane, malo s one strane, malo prijatelju levo, malo desno je, čekaj, prijatelj, lovac ide s druge strane, malo prijatelju, lovac ide desno, malo prijatelju, lovac ide levo, malo prijatelju, ću da te demontiram, pazi, demontaža.com, prvi deo, kako da demontirate Fide Majstora, dovedete ga u Cungcvangije, kako prijatelju da demontirate Fide Majstora, dovedete ga u Cungcvangije, kako da demontiramo Fide Majstora, pa dovedete ga u Cungcvangije, tako je prijatelju, gde si ranije bio, tako je prijatelju, gde si ranije bio, čekaj prijatelju, okolo na okolo, čekaj prijatelju, okolo na okolo, sad ti igraš, opet igraš, de, sad ti, tako je, još ti igraš, tako je, tako se vodi Fide Majstor na more, pre, dođi kod Dekija, bre, good game!